Budući da sam ekspert za neoružane oblike agresije, meni je prvi... Znači, to je potpuno normalno. Meni je drago... Tajfuni, uragani... Meni je drago što ovdje ima civila koji govore o ratovima, zato što je vreme... A oni slobodnije, oni izne znanja, svašta možda im padne na pamet. Vreme u kojem mi živimo je civilno ratovanje. Dakle, mi moramo da shvatimo da samo jednu vrstu agresije na sebi, za jednu vrstu agresije je odgovorna vojska. Samo za oružane oblike agresije. Za neoružane oblike agresije su odgovorni svi drugi. Dakle, od političara do institucija, država i tako dalje. Ono što sam ja morao i svojim kolegama da govorim, recimo da dešavalo se da mi napravimo skup, sve su oficiri, svi su tu generali i pukovnici i sad mi pričamo o neoružanim oblicima agresije. Jedan takav skup je bio u centru vojne škole. Ja kažem, a gde su ovi koji treba da govore o tome? A on mi kaže, pa to smo mi. Pa ne trebamo mi da govorimo o tome. Mora ministarstvo odbrane, znači cijelo ministarstvo odbrane treba tako bude organizovano da pokrije sve dimenzije ratovanja. A dimenzije ratovanja je samo jedna dimenzija vojna. Sve ostale su vezane za, recimo, kulturološki rat. Pazite, mi smo izgubili kulturološki rat. Toga nismo, jesmo mi svesni toga? Sve, ovi oslobodioci kad su došli u Beograd, poslije 5. oktobra, oni prvo šta su radili? Pre nego što su uzeli i firme i fabrike i sve, oni su zatvorili Narodni muzej, Muzej savremene umetnosti, Narodnu biblioteku, to je nama naša borba dao. Je to neko smislio ili se to desilo zbog neznanja korisnih idiota? Da oni koji gledaju ovu misiju shvate u kakvom vremenu živimo, koji sve ratovi postoje. Moram to da vam kažem. To govorim narodu. Ne govorim u samom... Evo recimo, jedna od tvojih knjiga piše o osvajanje slobode. Je to o Srbiji knjiga? Osvajanje slobode, da. Na našem primjeru. To je knjiga o tome kako smo došli u situaciju u kojoj se nalazimo... Kad smo osvojili tu slobodu? To je knjiga o tome kako smo došli u situaciju u kojoj se nalazimo i šta treba da radimo ukoliko želimo da imamo izvesniju budućnost. Dakle, ovdje u ovoj knjizi piše šta treba da radimo. Pa šta da radimo? Ovako smo pokušali i lepo, ali i nije supro... to tako. Ništa pa mi šta? Pa nismo šta? To radili. Šta smo mi radili? Nismo se mi ni branili. Gde smo se branili? Ko se branio? Od čega smo se branili? Ne znamo ni sami. Nismo se branili sve? Uopšte u dimenzijama rata. Znači, mi smo napadnuti. U svim dimenzijama, što kažu Amerikanci... Pa bolje da smo se odmah predali nego kasno. Dimensional operations. Znači, sve su primenili što je trebalo i sve su napisali šta će raditi. Ne sad kažem Amerikanci, govorimo o NATO. To je greška kad neko misli da su nas Amerikanci napali. Nisu nas napali ni Amerikanci, ni Francuzi, ni Nemci nikad. Napalo nas je NATO, a to je jedna obična privatna vojska koju ne finansiraju zemlje članice NATO-a, nego megafinansijeri. Dakle, to je vojska koja je nas napala 1990. godine da nas opameti, da nas utvori, što kaže i prizove pameti. E, to je ono i odgovorno... Znači, pa nije, pa evo već moderni istoričari govore da mi nismo ni bombardovani, da to bio vatromet za prošlo... Ne, oni kažu da je to vojna intervencija. To je, znači, bila agresija na SRJ, i to klasična agresija, a pokušali su i ime agresije da izbriču svih pravnih... Milosrdni Anđeo.